Rade, gotovo. Završen je prvi deo, potpuno zasluženo, osvojili ste prvo mesto i ovo je ogromna energija za nastavak, za proleće koje je uvek bilo lepše od jesene. Jeste, ali nas očekuje velika obaveza, videli ste i sami par ekipa zadnjih koje smo dočekali ovde, zaista su bile teške utakmice, pogotovo ova, znali smo da moramo da pobedimo, odlična ekipa Radničkog, pored Paraćina, još jedna kvalitetna ekipa i pored Mrštana. Dobro smo odigrali prvo poluvreme u Grču, to je sve zbog toga što smo morali da dobijemo utakmicu, golovi na vreme, drugo poluvreme odlična igra, još par prilika i moramo biti zadovoljni, eto, prvo mesto, jesenji prvak, ja se nadam da će tako biti u proleće, mada će sigurno se očekuje jedna veoma teška i neizvesna borba do kraja, ali eto, ja čestitam mojim igračima, čestitam svima onima koji su nas podržali, čiju podršku imamo, eto, i prvi tim je na prvom mestu, mi smo na prvom mestu, zaista, mislim da smo opravdali sva očekivanja i ljudi, i da kažem, ono, zapušili usta svima onima koji su non stop pričali da Radnički nema. A takvih, hvala Bogu, ima u Pirotu. Da, ima, ali eto, mislim, rad se isplatio, zaista smo radili maksimalno i trener Aleksić i ja i Sokolov. Naravno, moram da spomenem i Đoševa, koji je uvek bio tu da nam pomogne svojim savetima i eto, baš mi je drago i veoma sam srećan što smo na prvom mestu, uzimimo na prvom mestu i nadam se da će tako biti i u ovom drugom delu prvenstva. Tim uvek pobeđuje. Tako, ja sam to rekao, mi imamo pojedince fantastične, ali kroz cele ove pripreme i ovo što sam vodio ekipu, rekao sam da smo mi jedna porodica i da samo tako iz te porodice pojedinci iskaču. I jedan kuriozitet svega ovoga je od kad sam uzeo ekipu, a to je negde juna ili jula meseca, uzimajući obzir i prijateljske utakmice, sve izgubili smo samo jednu utakmicu od Bele Palanke u trening, u početku priprema, 20 utakmica bez poraza, to nešto znači da ova ekipa zaista vredi i da od njih može mnogo da se očekuje već naredne godine kada budu prešli u prvi tim. Mislim da nam možda neće više ni trebati igrači sa strane, jer ovo su zaista izuzetni momci. Rade, čestitam. Hvala.